Čekajte još malo. Eto, pogledajte. Želim burger. Tako sam gladna. O, dobro, Sandy. Uzet ću sir, staviti ga na dasku, a sad ću iseći paradajz. Odlično mi ide. Odlično. A sada avokado i njega treba iseći. Avokado mora biti mekano. Iseći ću ga ovako, kao lepezu. Super! A sada krećem da pravim pljeskavicu. To je najvažnije u svakom burgeru. Od pljeskavice zavisi sve. Formirat ću pljeskavicu u obliku krofne, a sad ću ispržiti na ulju sa obe strane. Odlično! U sredinu ću razbiti jedno jaje da moje jelo bude hranljivo. A zatim ću izvaditi tiganj i staviti unutra sir koji sam već isekla. I vreme da sastavim burger, konačno. A dakle, lepinja, kečap, salata, pljeskavica sa jajetom i što više topljenog sira, paradajz i avokado. I na kraju još jedna lepinja, to je to. A Lindsay, zatvaraj usta kada zevaš. Fuj, mrzim salatu. Moram do frižidera. Tu je tako hladno. Okej, treba mi sladoled. Odlično. Napravit ću burger od sladoleda i keksa. To je najlepša kombinacija, jel se slažete? Sama bih rado pojela to. Pokrivam drugim kolačem. I... to je to. Ovo je kulinarsko remek delo. Ostalo je dodati šarene konfete. Da, super. Svaka mi čast. Bako, pogledaj kako je super ispalo. Da, dušo, ali to nije burger, a kod mene jeste. Ma nemate vi pojma. Gledajte i učite. Moj burger će biti najbolji. Treba mi moja uniforma. Samo u tome mogu da spremam. Šta? Da, dakle, treba mi roštilj. Evo ga. Već je ugrejan. Super. Počinjem da spremam. Ispeći ću viršla na roštilju. A zatim par pljeskavica. Zatvaram poklopcem i čekam. Da, gotovo. Moram skinuti sve sa roštilja. A sad ću sastaviti burger. Pogledajte kako je veliki i lep. Svaka mi čast. A gore će biti hot dog. Ostalo dodati sens i kečap. I može da se jede. Kuvanje je umetnost, ali vi to nikad nećete razumeti. Oho, to izgleda baš moćno. A želim da počnem od najmanjeg burgera. Šarene konfete i sladoled. Wow, kreativno. Sviđa mi se. A sada hoću da probam ovaj klasični burger. Šta? Avokado? Uj, odvratno. Mrzim ga. Oho, koliki burger. Baš mi se sviđa ukus. Cool. Wow, tu je čak i hot dog. Nevjerovatno. Ovaj burger je najbolji. 100%. Da. Je li neko sumnjao? Ja nisam. Ja kuvam najbolje na svetu. Svaka mi čast. Šta će biti ovaj put? A sad mi se jede sandvič. Dajte sve od sebe. Okej. To je lako. Naravno, napravit ću mnogo lep sandvič. Bićete oduševljeni. Dakle, počinjem. Prvo treba iseći kobasicu. Da, tako je. Treba puno kobasice. Jao. Dobro, gde sam stala? Tačno.
Uzet ću kalup u obliku leptira i iseći šareni hleb. Divno. A preko leptira ću namazati fil. Stavit ću debeli sloj. Divno, ali to još nije sve. Vreme je da stavim različito voće. To je to, može se zatvarati. Posluži se, draga. Ne jedem to. Dobro, i ja ću uzeti šareni hleb. Samo što ću ga premazati čokoladom, a ne filom. Što više čokolade, bolje. To je zakon. Da, divno. A preko ću sipati žele bombone. Mala ih obožava. Ponovit ću to nekoliko puta. Završila sam. Bako, šta misliš? Bravo. Jao, šta je to? Jao, to je neverovatno veliki sendvič od šefa. A kako ga jesti? Nastavljam. Sir, povrće, sir, povrće. Da, tako je, još malo. Na kraju kobasica. I to je to, može se zatvarati. Gotovo. Prijatno. Što? Nikad nisam videla toliki sendvič. Oduševljena sam. Ali prvo ću probati ove slatke leptiriće. Hajde, letite u moja usta. Kako slatko, a mnogo mi se sviđa. Dosta, idemo dalje. Wow, ovaj šareni sendvič također izgleda dobro. I ukus je dobar. Da, nije loše. I konačno vreme je da probam ovaj veliki sendvič. Jao, ali kako da ga zagrizem? Ne mogu da otvorim usta toliko. Dobro, probat ću malo. Wow, koliko punjenja. Neverovatno. Oduševljena sam. Pobedio je najveći sendvič. Stvarno? Tako mi je drago. Hvala puno. A sada želim jaja. To nije teško, jel da? Naravno, unuko. Sad će sve biti. Dakle, počet ćemo od jaja. Bacit ću ga. Hvatam. Da, uhvatila sam. A sada počim. I treba obavezno posoliti. Zašto neće? Hajde, bre. Ups. Previše soli. Nema veze. Sad ću skloniti sve suvišno. Odlično. Sada stavljam na tanjir i gotovo. Super, svaka mi čast. Ajoj, Chloe. Nemaš pojma, a vidi kako se to radi. Prvo treba razbiti jaje u činilu. Odlično, zatim dodajem mlijeko i mešam sve mutilicom. Divno. Sada sipam sve u tiganj. Stavljam poklopac. I čekam da se moja kajga ne isprži. Svaka mi čast. Zatim stavljam to na tanjir i ukrašavam salatom. To je preslatko. Zatim ću skuvati nekoliko jaja. Vreme je da se vade. Odlično, treba ih ohladiti. A zatim očistiti. Brzo ću to ja. Savršeno kuvano jaje. Od njih ću napraviti piliće. Pogledajte kako su slatke. Linci će biti oduševljena. Nije loše, bako. Ali moje jelo će biti bolje. Kao prvo, skuvao sam jaja. Završeno. I seći ću ih na pola. Ovako. I već sam ispržao pljeskavice. Ostalo je sastaviti burger. Pola jaja, pljeskavica, salata, paradajz i pokrivam drugim jajetom. Malo crnog susama i to je to. Nije loše, prijatno. Konačno, tako sam gladna.
Počet ću od ovog jela. Izgleda čudno. Previše slano, fuj! Odvratno. A šta je ovdje? Wow! Kako slatki pilići! A divno! Wow! I ukus je super! Wow! A sad ću probati ovi mali burgeri. To je nešto neobično. I jako ukusno. Oduševljena sam. Šef je pobedio. Čestitam! Da, druga pobjeda je moja, najbolji sam. Hajde da organizujemo kulinarski izazov. Evo vaš prvi zadatak. A šta? Ništa ne razumem. Morska tema, to je zanimljivo. Može se smisliti puno toga. Napravit ću za Miley šarenu tortu od šarenih slojeva testa. Bitno je premazati svaki sloj kremom. Stavit ću što više da bi torta ispala lepa i sočna. Odlično mi ide. Perfekto. Ostalo još malo. To je to. Zatim ću dodati slatki sastojak u fil. Jop, ovaj voćni fil će se sigurno dopasti Maloj. Izgleda mnogo dobro. Pogledajte, plavi je kao morska voda. Sad ću ga lepo razmazati. A vreme je da nacrtam lepe alge. Odlično mi ide. Na redu je keks. Treba ga izmrviti. Uradit ću to u blenderu. Ajoj, šta se dešava? Bako, u pomoć! Jao, šefe, smirite se, sve u redu. Dišite. Da, uvek mi se to dešava kad uključujem blender. Dakle, vreme da i ja spremim za malo ukusno jelo. Prvo ću napraviti ovakve lepe kuglice od lubenice. Stavit ću ih u koru, a zatim ću dodati grožđe unutra. I što više bobica. Divno. A od drugog dela mogu iseći školjku. Pogledajte, moja kornjača je spremna. Ostalo još par dodira i to je to. Zar to nije genijalno? Wow, Bako, svaka čast. Dobro, upravo si. Vreme je da ja spremim nešto. Ja ću koristiti žvaku. Baš je ukusna. Obožavam žvaku. Treba je dobro prožvačiti. A sada mogu napraviti šta god poželim od ovog. Sad čekajte još malo. O Bože. Neka hvala. Ma daj, Bako. Sad ću napraviti od ove žvake prelepu hobotnicu. Umorio sam se da žvaćem. Ostalo je dodati par detalja. Koristit ću plavi prah Stardust. Neverovatno. Pogledajte moje remek delo. Bako, vidi. Jao, to je neki monstrum. Fuj. Šefe. Je li to prava ajkula? Jao, jadna baka. Ajkulo, ne brini, ti si divna. Dakle, stavljam glavu ajkule na tortu i to je to. Da, tu sam. Prijatno. Wow, kako lepe torte. Ajkula! Pa to je fil. A ajkula nije prava? Neverovatno. Ne mogu da verujem. To je mnogo dobro. Sad ću probati. Ukus je fantastičan.
Šefe, vi ste genije. Wow, a torta je šarena? Bravo! Mnogo mi se sviđa. Ok, vreme je da probam bakin desert. Liči na veliku kornjaču. Wow, to je lubenica. Obožavam je. Baš je slatka i sočna. Oduševljena sam. Čekajte, a je li to hobotnica? A zašto je tako ligava? Samo mi nemojte reći da su to sline. Pobedila je baka. Jel da? Super! Sad ću izabrati šta želim. Hoću žele. Nikad to nisam probao. Odličan izbor! Sad ću početi. Ja ću napraviti žele sa hrskavim čokoladnim kuglicama. Pogledajte, baš su lepe. Imam kuglice u beloj, mlečnoj i tamnoj čokoladi. Moram probati svaku od njih. Da, to je prelepo. Došla mi je genijalna ideja kako mogu ubaciti kuglice u flašu. To će biti jako zabavno. Spuštat ću kuglice po toboganu. To će biti cool. Da, pogledajte kako se zabavno spuštaju u flašu. To je to, flaša je puna. Tako si pametna, Chloe. A ja sam odlučila da spremim žele sa limunima. A limuni su baš zdravi i osvežavaju. Pogledajte kakva lepa boja. Ne mogu da odolim, moram probati. Joj, kako kiselo. Odlično. Šef, a šta ste vi smislili? Ja ću napraviti žele sa bombonama. Jedan lagani pokret i mede u flaši. Tako je. Sad dodajem puno malih medvedića. A gore ću staviti glavu velikog žele mede. Da, lepota. A sad mi treba med. Preliću sve bombone medom. Treba puno mede da bi žele bio što slađi. Da, Benu će se sigurno dopasti moja ideja. I ja sam donela svoj domaći med, a Ben ga jako voli. Kako sve lepo izgleda. Hoću i ja da napravim žele sa medom. Iscedit ću malo meda, tako je. Uzela sam sači iz bakinog pčelinjaka. Tako je. I stavit ću malo sače u teglu. Hajde! Chloe, šta radiš, draga? Pokušavam da zatvorim flašu, uspelo je. A sada treba sve ohladiti da bi žele dobio pravu konzistenciju. Gotovo. Sprej mi više ne treba. Zašto ga ne mogu baciti? Ne, moja ruka. Uspelo je. Chloe, šta radiš? Ne, baka se smrzla. Bako? Dobro, uskoro će se otopiti. Dakle, sad ću izvaditi iz frižidera svoje žele. Da vidimo. Da, sve uspelo. Ben može probati. Dakle, jesu svi završili? Odlično. Ben, brže probaj. Wow, kako cool. Imam toliko slatkiša. Šta da probam prvo? Neka bude ovo. Izgleda baš cool. Wow, to su čokoladne kuglice. Baš lepo. Ali sad su mi ruke u medu. Ali to je ukusno. A sad ću probati žele sa limunima. Otvaram. Joj, kako kiselo. Ko je smislio da stavi limune unutra? To je nemoguće jesti. Prekiselo je. Dakle, ostalo je probati posljednje žele. Opa, unutra su žele medvediće. Sad ću probati. Wow, kako cool.
Tu je tako veliki žele meda. Baš mi se sviđa. Šef je pobedio 100%. Naravno, pobeda je moja. Nisam ni sumnjala. Pa šta je to? Glupi čvor? Gotovo, spremna sam. Jao, vampiri u gradu. Izvinjavam se, sve u redu. Pizza? Da, dobro ste čuli. Hoću pizzu. To je lako, dete. Počet ću od testa. Šta? Gde vučeš svoje rukice? Sad ću te naučiti pameti. Izazivam te na dvoboj. Evo moje ruke. Ne teraj me da ponavljam. Da, izgleda da i ja imam ruku. Dobro, hajde da probamo. Gotova si. Ajuj, kako boli. Šta se dešava? A više nećeš da diraš moje testo. Tako je. Dakle, spremna sam da nastavim. Ajuj. Uzet ću testo. Oklagiju. I početi da radim. Treba dobro razvaljati testo. A mora biti tanko. Ti dođi ovamo. Eto uzmi, drži čvrsto. Sad ću istući ovo testo. Eto ga. To je to. Daj mi. Osnova za picu je spremna. Uzet ću paradajz sos. Nemam čim da ga otvorim. Hej, otvori mi to. Nema problema. 1, 2 i gotovo. Betty, dodaj baki. Hvala ti puno. Sipat ću sos na testo. A zatim razmazati ga. Preko ću sipati sir. Zatim dodati kobasicu. Tako je. Ispalo je baš lepo. A sad mi treba vatra. Gledajte, počinje fire show. Dakle, ispeći ću svoju picu. Ej, Betty, pogledaj šta ima. Eto, izvoli. Hajde zajedno da spremamo. Hajde. Za početak dodajemo paradajz sos. Aha. A zatim treba sir. Kako mirisna kobasica. Da, super je. A Betty na pici izgleda lepše. Treba je malo zavitlavati. Kakva lepota je ispala. Ko je to? Plašim se. Šta? Uništila si moj kostim? Sad ću te naučiti pameti. Znaš šta? Eto ti, izvoli. Šta je to? Ko je isključio svetlo? Prestani, Mabel, šta to radiš? Deco, smirite se. Šta to radite? Sve ste pokvarili. Ups, izgleda da smo malo preterali. Ako uradim ovako, sve će biti u redu. Prijatno. Hajde da probam vaše pice. Kakva lepota. Ovo uopšte nije lepo. Šta je to? Fuj, to uopšte ne liči na picu. I testo je sirovo. Fuj, a tu nema ništa. Ovo je baš takva pica koju sam htjela. Baš je lepa. Hvala, to je pobeda. Da, pa naravno, bakina hrana je najbolja. Svaka mi čast. I vi gubitnici. Uskoro mi je rođendan. Spremite mi rođendansku tortu. Važi, uzet ću činiju i sipat ću brašno u nju. Zatim šećer, mleko i 2 jaja. Poslije ću dodati jestivu boju i promešati sve. Odlično. Vrijeme je da sipam to u kalup. Napravila sam ljubičastu koru. Prelepa je. Fil ću koristiti od čokolade. Da, obožavam ga. Sastavit ću šarenu tortu. Napravila sam kore različitih boja, a u sredinu ću sipati nutelu. Kako lepo curi. Opet stavljam koru i premazat ću sve filom.
Divno. To će biti jako dobro. Ostalo je razmazati fil i ukrasiti moju divnu tortu. Okolo ću staviti šarene svećice, a odozgo ću staviti žvaku. Kako lepa i sočna torta ispala. Sigurna sam da će se svima dopasti. Ja također imam tortu. Samo što sam je kupio u prodavnici. Ali treba mi samo poklopac. To će mi biti umjesto kalupa. Dakle, istopit ću čokoladu u čajniku. Tako je. I sipat ću je u plastični poklopac. Tako je. Rasporedit ću svu čokoladu po kalupu. Odlično mi ide. A poklopac mi više ne treba. Bacit ću ga. A sad ću pokriti tortu poklopcem. Tako, jao, pobrkao sam poklopce. Trebao mi je čokoladni poklopac, a ne ovaj. Jao, zašto sam ga bacio? Ne, pukao je. A šta da radim sad? Ne. A šta se desilo? A šta treba spremati? A šta je na crtežu? O, piletina. Važi. To nije teško. A dakle, imam jedno pile, stavit ću ga na pleh. A ovo ću skloniti. Idi, prošetaj. Dakle, prelit ću piletinu uljem i dodati začine. Divno. Eto, moja piletina je spremna. Shayli će se svidjeti. A šta je kod vas? Jao, a zašto vi imate torte? A zašto ovdje meso? Tražila sam tortu. Pa dobro. O, ova torta izgleda baš dobro. Sad ću je probati. Baš je lepa. A unutra je čokolada. Sviđa mi se. Ostalo neću ni da probam. Ova torta je pobedila. Da, pobjeda je moja.